ali u nastavku najpre se bavimo nešto drugačijim žanrom muzike nego što ste navikli ovde kod nas na Grand televiziji. Mi pratimo sve i povremeno volimo da vam donesemo i neko iznenađenje. Ovog puta u pitanju je tradicionalna muzika i jedna divna dama koja je izvodi, Milena Lazarević-Popović sa nama, pa ćete da vidite šta je ona to sve već uradila, a i šta to priprema u narednom periodu. Dobro vam došla. Dobro došla. Bolje vas našla i hvala vam na pozivu. Jako mi je drago što sam danas kod vas u emisiji. Ti si, da krenemo, evo gledamo se koja će prva. Znam da si obeležila 10 godina umetničkog rada, ali tako? I sada serijom koncerata, prvi je bio u Kragujevcu. Jeste, da. Proslavila sam, ajde tako da kažem, jubilej i 10 godina umetničkog bavljenja muzikom. I eto, odlučila sam, obzirom da sam ja rođena Kragujevčanka, da to prvo uradim pred mojim sugrađanima. Moji saradnici i ja smo mesecima predano radili na tom projektu koji nosi naziv Muzika kao govor emocije. Izveli smo ga u Kragujevcu i eto, ja sam jako srećna što ja sam još uvijek pod utiskom i nekako taj projekat tek sada polako dobija epilog sa svim tim pozitivnim komentarima, što je meni jako drago i kažem, jako sam ponosna na ono što smo zajedno uradili i eto što smo Kragujevčanima priredili jedno, pa mogu slobodno da kažem, veče za pamćenje. E sad, uvek je interesantno kada mladi ljudi odaberu tradicionalnu muziku da bude njihov poziv, pa me zanima odakle ljubav ili još od detinjstva i kada si shvatila da će to definitivno biti tvoj poziv? Pa definitivno od detinjstva. Ja sam odrasla u jednoj tradicionalnoj šumadijskoj porodici. Slušala se uglavnom kvalitetna tradicionalna muzika. A eto, pre tačno 10 godina ja sam položila audiciju za radio pevača. Tada je gospođa Merima Njegomir bila predsednik žirije. I eto, u neku ruku mogu da kažem da je i ona meni prenela jednim delom tu ljubav prema tradicionalnoj muzici. I eto, ja prosto, to je muzika koju najemotivnije doživljavam, tako da sam odlučila da se ipak bavim time. Iz ovih 10 godina tvog rada osvojila si brojna priznanja za doprinos umetničkom stvaralaštvu, a i za negde očuvanje te tradicionalne muzike. Na koje si negde posebno ponosna? Pa bilo ih je jako puno, ali evo, izdvojit ću par. Svakom vokalnom solisti je, ajde da kažemo, neku ruku najdraža nagrada publike. Ja sam osvojila nagradu publike na Carevčevim danima u Velikom Gradištu. Također, osvojila sam nagradu publike i nagradu stručnog žirija u Rumuniji na festivalu tradicionalne narodne pesme Suspe Arđešle iz Voare. I eto, moram da se pohvalim i prvom nagradom stručnog žirija u Sarajevu na festivalu Stare staze, gde sam nastupila sa svojom pesmom koju je za mene napisao Miša Mijatović i eto, osvojila sam prvu nagradu. Da, zaista, znači, nagrade i od stručnog žirija i od publike. Definitivno priznala su te na neki način i kolege i saradnici i ljudi koji se ozbiljno bave muzikom, a i publika kojoj se obraćaš dok pevaš. Ali pomenula si malo čas i Merimu koja je bila sa tobom i na ovom poslednjem koncertu. Jeste, meni je jako drago. Ona je bila specijalni gost i eto, mi sarađujemo proteklih 10 godina, ali kažem, jako mi je drago bilo što je došla i eto, stavila pečat celokupnom mom radu. To je bilo dosta emocije i sa moje i sa njene strane, pogotovo u završnici koncerta, pa smo malo rasplakali i publiku, ali dobro, sve je to deo scene, tako da eto, jako sam ponosna na to. A sad upravo možemo i da vidimo jedan delić atmosfere sa tog nastupa. Kasnije ćemo i čuti jednu od numera koju si izvela. Zanima me koji je najbolji savjet koji si od nje dobila tokom ovih 10 godina i nešto čega se uvek onako setiš kada ti je možda i teško u poslu? Pa bilo je jako puno savjeta, ali svaki put kad izlazim na scenu, ona mi kaže: seti se da su ljudi ovde došli da uživaju, da te slušaju i prosto prepusti se emocijama. To je jedino bitno kada si na sceni i onda prosto u tom trenutku nestaje i sva trema, tako da eto, ta razmjena energija onda nastupi i to se bude jako lepo za obe strane. Jel si najveću tremu imala baš tada u svom gradu?
Pa, jako je velika odgovornost nastupati pred ljudima sa kojima sam odrasla, ali iskreno ne, nisam imala najveću tremu, prosto jedva sam čekala nekako taj izlazak na scenu. Kažem, jako puno sam radila na tome da pripremimo celokupan projekat i eto, moram priznati da su me moji sugrađani itekako podržali. Očekivala sam naravno podršku, ali ne u tolikoj meri. Ulaznica već danima ranije nije bilo za koncert, tako da eto, ja im se zahvaljujem i ovoga puta. E, ono što znamo da sledi, to je također jedna lepa saradnja. Jeste da on nije iz Kragujevca, već iz Kraljeva, ako se ja ne varam, ali nema veze, zašto da ne, saradnja je na pomolu. Jeste, tako je. Ja eto, iščekujem, svakog momenta bi trebalo da izađe nova pesma. Jedan od mojih saradnika koji je radio na pesmi jeste Aleksandar Sofronijević. On je uradio aranžman, a muziku i tekst je napisao Zoran Dašić Daša, frontman grupe Legende, i eto, ja mu se zahvaljujem na tome. Kaži mi, na koje si ti ovako repertoarski, raznolike repertoar bio na tvom koncertu, a na koje si ti pesma onako posebno emotivna i koja te onako najviše dira u srce? Pa ja sam generalno birala repertoar tako što sam izabrala, ajde da kažem, veći deo pesama koje ja emotivno doživljavam, jer prosto ukoliko nešto i sami emotivno ne doživljavate, publika to neće osjetiti, ali obzirom da smo prošetali kroz sve regije što se tiče tradicionalne muzike i kroz Bosnu, Makedoniju, Šumadiju, Kosovo, Vranje, Vojvodinu, ja, eto, reći ću da je to ipak Šumadija, moj rodni kraj, tako da neka bude da su šumadijske pesme meni najemotivnije. Znači, srce Srbije. Pa, tako nekako. Na neki način. Hvala ti puno. Ja moram da priznam da jedva čekam da izađe ta pesma i ta vrlo interesantna saradnja Daše i Sofronijevića i naravno tvoj glas koji će to sve doneti. I obećavaš da ćeš nam javiti kad to bude pa da se ponovo družimo ovde u magazinu. Obećavam, naravno. Hvala ti što si izdvojila vreme za našu emisiju. I sada ćemo da poslušamo jednu od numera sa koncerta.